Ja kažem, volim kad neko... Pa nema veze, ali bit će ti... Bit će u četiri praznik. Ajde. Ajde malo. A gdje će onda će da budu dubiozi? Ne znam, to je njihova stvar, šta mi briga. Treba bude zato što ne... Al na brajanju onda, vjerojatno. Moguće će biti na brajanju. Pa moguće. Ha? Moguće. A u pičku streamiru. Ajde, imamo šta je tu. Ne, možda će nas sad saopštiti da se povučemo u sobu. Dešavalo se tako. Ma nije, dođe onda obezbeđenje, brate, pa kaže. Jedino ako nije u ovom šiša baru nešto napravio. Na brajanju. Šiša. U šiši, bat. Šiši. Žepće. Žepće u šiši. Ne, ja ću po pismu da znam. Dragi zadrugari, vreme je da izaberete tri osobe. Upoznali ste se dovoljno. Izgleda se cekarju. Prosim. Hoćete? Tebe neš, Miki. Ti se ovde potreban jako, Miki. Kaže ovako, dragi zadrugari, toliko prethodnih mjeseci mnogo toga se izdešavalo u zadruzi, kroz mnogo različitih situacija što ste imali prilike da vidite sva lica zadrugara. Danas ćete birati ko je po vama najstrpljivija osoba u zadruzi. Znači, najstrpljivija osoba u zadruzi. Najstrpljivija? Da, ko je najstrpljiviji? Bebica. Glasat ćete jedan po jedan, iskreno bez utjecaja drugih, onako kako vi mislite da je ispravno i tačno. Birat ćete najistrpljivijeg zadrugara. Pri glasanju kao uvijek morate navesti zbog čega ste došli do takvog zaključka. Za sebe ne možete glasati i potrudite se da izbor bude pravedan i iskren. Pozdrav, veliki šef. Samo molim vas, zatvorite.